Ništa. Kako ništa radiš? Šta sad? Ja se izvinjavam. Recite. Ja sam ljubomoran ovo dvoje ovdje. Vidim koliko se vole, a ja sam kod kuće napravio nešto, ne znam da li sam dobro stvar uradio. Mene je moja Radovojka prevarila i ja sam njoj oprostio. Dobro uradili, pa vi ste pravi džentlmen. Džentlmen? To se kod nas u Srbiji zove magarac. Ali ona kaže da me je prevarila iz neznanja. Kako to može iz neznanja, molim? To je ja pitao, rekao, kako bre, iz neznanja me prevarila. Govori dok te nisam ofarbao u plavo. I šta ona kaže? Kaže, lepo bre, Ludi Milojko. Ušao čovek na kapiju negde oko 2 posle ponoći, isto kao ti. Prošao kroz dvorište, isto kao ti. Šutnu žućka, isto kao ti. Uđe u kuću, isto kao ti. Skinu se go kod majke, isto kao ti. Priđe krevetu, malo prducnu, isto kao ti. Leže u krevet pored mene, pa dovati da me miluje, da me napaljuje, raspaljuje, popaljuje, isto kao ti. Olila me, isto kao ti. Kad je rekao, ajde još jednom, znala sam da nisi ti. A nije znala, stvarno nije znala. A nema, učiteljica, gde su nove srpske kljetve? Da Bog da ti Brena i Boba prešli na prvu televiziju. I to je stvar. Ali nema veze, to ćemo dostaviti na sljedeći put. Evo, dobio je Boba sada para od ovoga Grco-Mitokotakisa. Da? Jeste 15 milijona. Ogrom. Kad bi se zajebali. Ali ajde, bit ćemo 15. I kako je uzao keš u ruke, kaže Breni, Breno, pređili smo sada da uređujemo na prvu ove muzičke emisije, ali sa ove moderne rap i to. Znaš? I kaže, ajde, uzeo sam 15 milijona, pakuj se. Kaže Brena, super, gde putujemo? A Boba kaže, ja nigde došao. Doviđenja! To mi je bio sin. Molim vas, tišina. Gde saznaš? Pogledajte Karakurtovića, molim vas. Šta spava? Šta vi radite? Šta vi razmišljate? Razmišljam, profesorice, imam problem. Trebam da se nađem s djevojkom. I rekla mi, ne znam kad, da li u 8:30 ili 3:80. Stvarno da stavimo ovaj lonac i da skuva. Teško će to ići. Ja ću mu bele bubrege skuvati. Je li znate vi šta peva mali ciga kad se kupa? Pa oni uvijek pevaju, ali kada se kupa ne znam. Šta peva? Ne pomaže voda majko sa korita i Slušam ovo Salvete, ti ćeš da nemoj da mi diraš moju Crnogoru, ja iz Ulcinja ne izlazim. Tako je. Ne izlazim. Hoću da pričamo o Draganu Markoviću Paljmi. Pričajte. Kad smo već kod mora, tamo su i palme. Dragan Marković Paljma je skoro izjavio. Veliki je frajer, od one Jagodine napravio super. Kaže, samo sam na sastanku Jagodinske opštine reći. Ljudi, sve želje sam ispunio svima, ostao mi je jedan neostvaren san, ali u sljedećem mandatu, zahvaljujući ovom Ivici Daciću, ću da ga rešim. Ostalo mi je još samo od onog Halea kupim njegovu kometu i sve je super. Koliko košta ta kameta? Dosta, Karakurtoviću, recite. Kometa, jes kometa. Profesorice, ja sam i napisao pjesmicu za ovu moju djevojčicu, mogu da vam kažem. Napisali ste pesmu. Pa ste da čuje? Hoću, naravno. Ispred kuće metar drva, ti si moja ljubav prva. Ispred kuće 3 metra drva, ti si zvekira moja ljubav prva. Ispred kuće 10 metara drva. Jebote, ko će to sve iscijepati? Da nisam mislila da vas pohvalim. Sedi drvo, štedi bre. Janez. Imam ja za Fika jednu zagonetkicu jednu. Što je za mene? Fika, ovo je specijalno za tebe smišljena. Pazi ovako. Slušaj pažljivo. Kad sam bio, šta je to?
kad sam bio mali, bio mi je veliki. Sad kad sam veliki, sada mi je mali. Počinje na K, završava na C. Vidio vam tamo šupak, ne rekao jedan. Pa krevetac, šta ti je? Šta vam je? Šta ste to nacrtali? Šta crtate? Profesorice, nacrtao sam ono što ste mi zadali. Šta da čujem? Pa nacrtao sam ovdje kravu kako pase travu. Dobro, a gde je trava? Pa viš da je prazan list, šta pričaš? je trava? Gde je trava? Kako gdje je trava? Pojela je krava. Vi normalni, pa nema ni krave. Gde je krava? A, krava se najela i otišla. Đuro, što me prekidaš sad? Ma naložio si me bre, ova moja žena ništa ne valja. Kakva je tvoja žena? Ma, ne zumba se, i nije neka, nije dobro. Šta bre, nije neka bre, celom plemenu je bila dobra, tebi ne valja, sram te bilo. Ama nije, razumiješ, ne da mi, ne da nikom, ne da ni mene. Ona kad sjedi na WC šolju, sjedi sa prekrštenim nogama, jadan je. Nije tako, profesorka, vidite, ja uopšte nisam zadovoljna sa njim. A što? On ni malo ne poštuje moju majku, to je njegovu taštu. Laže ka kučka. Profesorice, ja sam džentlmen u moje pleme najpoznatiji. Ja sam moju taštu posla 7 dana u Libiju na odmor da dušu odmori. Ako preživi, poslaću ju u Siriju još 20 dana. Ako i to preživi, onda Egipat redom za redam pakat. Znaš šta si ti? Ti si bre džubre jedno. Ja, sram te bilo. Pa lijepo se on se u meni udvarao. On ovakav vidi kakav je gadan meni da se udvara ja ovakva riba. Pogledaj. Ti riba. Pa ribo da bome. Znaš šta, moram nešto ti priznam. I jesi riba. Imaš brkove ka som. Sedite, nemojte da vičete sve. Profesorka, u pravu je lijepo Sava Đurina da on ničiju taštu ne poštuje. Evo, pre neki dan je Fiko mlatio jednu ženu na balkonu, on prolazi, kaže, šta bije ženu? Kaže, ne bije ženu, to mi je tašta. Ali ti je žilava matora, je. Nego, htio sam da kažem da se ja vratim na goruće probleme. Recite. U državi je takva situacija strašna, krizna, da to nije normalno. Našao sam oglas u novinama, prodajem bubreg. Ako kupite oba, kamen vam dajem gratis. Kriza je jeziva, Toma gladuje, ljudi. Prvo ne laži, to me je prekinuo da gladuje. Nemoj da izmišljaš ti da mu dižeš rejting. Uzo jajca. Uzo jajca. Uzo jajca. Pa mora nešto da suvati. Ufatio se za jajca. Ali ja ću jednu drugu stvar da vam kažem. Evo taj Boris Tadić. Da. Neće da raspiše izbore, ali ja sam mu nađio slogan. Moja ekipa je nađila slogan Borisa Tadića za te nove izbore, šta će da budu pre nove godine ili poslije nove godine. Kako? Slogan glasi ovako. Glasajte za mene. Ja i moja familija ima da vam budemo zahvalni do kraja života. Iskren čovjek. A ja sam našao nešto drugo, učiteljice. Šta ste vi našli? Čujte, stvarno, našao sam ovako zapanjujuće da su vesti objavile, kaže, i tako je Toma Nikolić, lider Srpske napredne stranke, nastavio svojevremeno štrajk glađu i žeđu, a kaže njegove bivše kolege iz Srpske radikalne stranke pružile su mu podršku i poručile da u svojoj nameri izdrži do kraja. Profesorice, vrlo inteligentno. Vrlo inteligentno, razumijete? Šta vi pričate, molim vas? Kad vi važite za... Vi ništa ne radite u Crnoj Gori, vi ste lenji, tako kažu. Ja sam grijeh od posla. Profesorice, mi smo bili moje pleme i ja zajedno sa njima, zumba pleme. Podvrgnuti smo bili ispitivanjima. Čim ispitivali? Rusi su nas ispitivali. Jeste Rusi. Znate li do kojeg su zaključka Rusi došli? Šta kažu? Da je moje pleme isto ka spermatozoidi. Od milion. Samo jedan radi. Pametnici Rusi. Karakurtoviću. Ja? Smešno, jel? Omiljena boja? Moja omiljena boja? Da. Zelena, profesorica. Imamo i kazan zelena. Baš me čudi. Dobro, pored zelene, ili ima neka? Ima. Koja? Svijetlo zelena. Ma daj, Sjajno. ajde neku normalnu boju, jel imaš? Normalno boju? E. Ima. Koju?
Tamno zelena. Imaš neku boju za koju bi život dao, za koju bi skočio u kazan. Za koju bi život dao? Ima. Koja? Metalik zelena. Da nije zelena. Da nema veze sa U zelenom. rodbinskim vezama. Ima. Koja? Bijela. Bela, zašto bela? Pa najlakše se prefarba u zelenu. Pa profesorče, ja se ne kupam dok se na bojleru ne upali zeleno svjetlo. Osim kad se ne pali. Sedi, zelen baću. Učiteljice, meni nedostaju te nove srpske kljetve. Da Bog da bio obavešten kao Koštunica. Da Bog da ti Mitar Mirić trezan doljazio na dvor. Padate u vatru, molim vas. Neka uči srpski. A ide Neka mi, puštite ga, nek pada u vatru. ste vi spremili pesmicu neku? Pesmicu? Koju pesmicu? Ja imam koju pesmicu. Uskršnju pesmicu. A za Uskrs što je bio. Jeste, i tu pesmicu, Uskršnju pesmicu, sam posvetio mom prijatelju Negeđi. Hrvoju. Hrvoju. Sjedi do njega. Pa da čujemo, molim vas. Mogu li da ustanem? Naravno. Hrvoje, pošto Uskrs je bio i više ne traje, za taj Uskrs sam rešio da ti poklonim kao prijatelju jedno jaj. Ali pošto ti meni prijatelj nisi, poklonit ću ti ono što između jaja visi. Demis, Dobar poklon. idite se za ovo. Dobar poklon si mu poklonio. Profesorice, Hrvoje, molim vas recite. ne bih se spuštala na nivo da repliciram, ali ću vas upitati. Da li znate koja je razlika između Crnogorca u Beogradu i Arapina također u Beogradu? Ne znam. A vidite, Arapin kad završi fakultet i diplomira, on se vrati kući. To se na Crnogorcu ne bi moglo Mi reći. se nastavljamo na Petlovo brdo. Učiteljice, jedna stvar da vam kažem. Da li vi znate slučaj? Kakav slučaj? Oteli su, ljudi, ovo pričam istina šta je bilo. Oteli su Suzanu Jovanović Otmićari. Gde on sazna sve ovo? Sve zna. Pa imam veze u Kljanovima, razumeš? Jer ona, znaš, ono zemunsku poslovicu, kljan se kljanom izbija. Ne meša mi se u biznis. Oteli Suzanu Jovanović. Oteli Suzanu Jovanović, ovi otmičare, ubacili ju u gepek od kolja i otiđili sa njom da je odvedu na jedno skrovito mesto. I oni otmičari, kako su je stavili ono na usta, zovu kod Popovića kući, ovaj glavni otmičar, kaže da spremeš toliko i toliko pare. Ne znaju onda je on puko da nema, to su neki srpski otmičari. I ovaj dok je pričao da spremiš te i te pare za otkup od tvoje Suzane, odjedanput gleda one drugi otmičari, ovi mu kažu šta je bilo, more? Šta je bilo? Kaže ništa. Sam ga zvao Popovića, rekao spremi pare za Suzanu, a ljudi žimi, majka izgleda sam čuo kako ćep od šampanjca se otvara, tamo se slavi u pičku materiju. Da li je Mi moguće, sve. molim? To on hoće da zajebe otmičare. Jeba, da. A platio bi onda ima. 15 Dobro, miliona. molim vas. A Ja ide mi, hoću da kažem. pokažite Salveta. Vi svi znate da mi cigani gladujemo. Znamo i žao nam je. Leba nema da jedemo, ali imamo jedan specijalitet. Koji vam je specijalitet? Ljuto srce sa nogice. Kako ljuto srce još da ima nogice? Živote mi. Pa kole svako večer dođe kući, kaže, srce, digi nogi da ti ga zabiberim. Dobro, kad smo već kod hrane, je li ima neki recept da nam kaže da zapišemo, da spremimo ovde? Vidite da smo u prirodi. Kazan imamo. Ima ide mi. On jedini kuva ono. Hoćete moj recept? Hoću, Pa imam svoju ajde. buregđinsku poslastičarsku radnju. O, divno. Jeste? Ajte, recite nam recept, ja ću da zapišem. Recept. Imam recept kako se kuva bosanska glava. Pišem. Evo to ću da na ovom Ti životu da demonstriraš? da demonstriram, jer ja sam učestvovao u demonstraciji, ja znam. Imamo Dakle, sve. za spremanje
ove bosanske glave potrebne su dve stvari. Ljonac 1 i ljonac 2. E sada, molim vas da napravite malo mesta. Ajde. Hrvoje drži ovaj ljonac 1, digni ovako. Vidite, u ljonac 1 staviti bosansku gljavu. Dobro. Uključiti na najjače 360 stepeni. Dobro. U ljonac 2 uzeti jedan kamen. Kamen. Kakav kamen? Po mogućstvu iz Crne Gore, jer jedino u Crnu Goru uspevaju samo Crnogorci i kamenji. Ne uspeva ništa drugo. I, dakle, u drugu staviš kamen iz Crne Gore, u prvi ljonac bosansku gljavu i onda mešaš, kao Rada Manojlović mešaš i onog trenutka kad kamen omekša bosansku glavu kuvati još pola sata. Ja ću to probati. Mogu da vratim ove ljance? Vratite i sedite. Dok vraća to, ja bih hteo nešto da kažem. Recite. Hteo bih nešto da kažem o Fikovom seksualnom životu. O Fikovom se... Prisluškivao sam iza njegovog čadora, vodio je ljubav sa svojom Zekirom. A ti si bio taj? Ja sam bio taj. Ja bar priznajem. I kaže njemu Zekira, a ja načuljio, bacio palačinku ovako, kaže njemu Zekira, joj Fiko, ti si bolan ko mobilni telefon. A ja provjeram, a Fiko kaže, jel dobro vibriram? Kaže, nije, nego gubiš signal kad si u tunelu. Imam ja još. Čekajte, kada smo već kod seksa, recite vi meni, Đuro, kako to u Crnoj Gori gledate vi na seks? Na seks? Kao na sneg. Profesor, idemo da povemo onaj nevina. Ja ću da vam dočaram, razumijete? Rekla je kao na snijegu. Kako na snijeg? To je vrlo interesantno, profesorice. Kod nas u moje pleme žene na seks gledaju isto kao na snijeg. Ovako. Nikad ne znaju koliko će santimetara dobiti. Nikad ne znaju koliko će to da traje. Ali da će da bude klizavo, to je 100%. Molim, Mogu da nastavim? nastavi. O Hrvojevoj ženi nešto da kažem. Ja ovdje apelujem na sve vas da ženi pomognemo, pošto ona ne zna da pliva prsno. Pa naučite, vidite koliko vas Ne ima. zna da pliva prsno. A znate zašto? Pa čim ovlaži okreće se na leđa. Jeđo, nemojte da provocirate. Jes, ali ja pred nego što vodim ljubav sa moju šukriju. Vodiš ljubav sa Jes, ja moju šukriju obavezno potopim u kazan pun vode. A da mi bude vlažna. Janez, Ja sam htio da prijavim da nisam uradio seksualni proračun A zašto? za Zumba pleme, pa moram da kažem, to je čudno, znate, ove djevojke se prave važne i ne možete, znate. Kako je? Janez, vi imate devojku. Pa imam ja šta god hoćete. Ima oni mačku bez zuba. Ma čuti ti. Čutim. Da vam kažem, ležali smo ja i moja djevojčica goli u krevet i odjedanput ona skoči, ona gola i kaže meni, Janez, vidi kak sam slatka. Ja kažem, dobro, aj nisi loša. Kaže ona, varaš se, dragi moj Janez, ja imam tu dole jednu šumicu. Ona vredi 3 miliona, kaže. Kaže, jel? A kaže, ispod nje imam jednu pećinu, ona vredi još 4 miliona, to ti je 7 miliona, dragi Jan. Kaže, šta ja imam? A šta ti imaš? Kaže, ona 2 jajca po dinar i po, to ti je 3 dinara. Imaš onaj štapić, zumba, on ti je 4 dinara, 7 dinara. Ja kažem, jes, draga moja, ali opet mojih 7 dinara, tvojih 7 miliona. Pristojno i normalno, molim. Ja moram da pitam. Hrvoje, šta ti je ovo tu? Pilić. Ili izgleda da ti je pilić ugino. Samo eto, smirite se. Piličaru jedan. Smirite se mirno. Janez, ko je po vama omiljeni političar?
Čujte ovako, ja ovde u ovom srpskom zumba plemenu najviše volim ovog Ivicu Dačića. O, lepo, a što baš Ona je štitio nam je prvo gej paradicu i mi smo za njega specijalno imali napisan jedan veliki transparent Ivica Dačić Medeni kolačić. A inače, ja sam uskladio sa njim, na primjer, oko saobraćaja smo se posavjetovali da mi gejevi forsiramo da od sad ljude sahranjuju isključivo s guzama na gore. Gužva je u gradu da ima ljudi gde da parkiraju bicikle. Ja nešto moram da pričam. Ajte, samo nemojte da se ljutite. Ne ljutim se ništa, nego ima to činjenično stanje da se kaže. Svuda u svetu ljudi se zapošljavaju da bi dobijali platu, a u Srbiju moraju da plate da bi dobili posao. Evo, ja ću da iznesem slučaj. Koga sve ova srpska vlada danas zapošljava kroz jednu pesmicu šta sam učio u moje pleme LČK, liberalni čedini kanibalji. Može. To je pesma koja se zove Vljadin svet. Izvolite. Vljadin svet. Alla je lijep Vljadin svet. Tamo kum, ovde zet. Tamo snaja, ovde prija, zaposlilja ih sve partija. Eto koga zapošljava srpska vlada. Alal ti, Vera, ti si pravi Srbin. Molim, nemojte se svađati. Ja se ispričavam. Hrvoje. Smijem li vam samo reći, znate, njegova, kako se zove, Smradojka. Radojka se zove. Dobro, žena se zove Radojka Prekla. kako god da se zove. Pita nju, znate, Gedža, je li Radojka, jesam li ti ja prvi s kojim si spavala? Ona kaže, jesi dragi, ti si prvi s kojim sam spavala. Sa drugima sam bila budna celu noć. Dobro iz neznanja. Replika. Ja imam jednu hrvatsku izjavu mi je poslala njegova žena. Nije točno. Jeste, pošto oni imaju neki nakaradan jezik, profesorka. Znate li kako se kaže na hrvatskom muž uhvatio švalera u preljubi? Kako se kaže? Jebnik uhvatio dojebnika u krivojebstvu. Sram ti bilj. Što? Pa sram ti bilj. Pa on imate pesme. Da li vi znate? Kako ti se zove tvoj političar omiljeni? Ivica Dačić, Medeni kolač. Taj Medeni Koljačić i ovaj, kako, Krko Babić. Krko Babić. Kad se zagrlje zajedno. Šta peva taj Medeni Koljačić, Ivica Dačić, Krko Babić dok šetaju po Vljadi? Ja znam. Ja, Vragoljan i moj deda, kud krenemo sve nadgleda, dva mangupa vidi Vljada, on nekada, a ja sada. Dobro, vidim da znate da pevate. Ne pevam ja, nego Medeni Koljačić, Ivica Dačić. Karakurtović. Profesorci, imam ja jednu zagoljenicu. Šta se dobije kad se ukrste Crnogorac i Palestinac? Da li neko zna? Crnogorac I Palestinac. Palestina. Puž samoubica. Hrvoje. A znate kaj se dobije kad se ukrste liker i bosanac? Šta se dobije? Liker od mentola. Pa ne, a znate vi, Fiko je toliko glup da je dao oglas u novine: kupujem krevet na nerazvlačenje. Žao naše Fika, ja ću za Hrvoja reći nešto, kad već se tak zeza, znate, na Fikov račun. Hrvoje kad uđe u zoološki vrt, slon kad ga vidi, prvo što ga pita je sljedeće: je li, Hrvoje, kak ti dišeš na tak malu surlicu? Ovaj Gedža je toliko ružan da kad uđe kod Vuka Bojovića u zoološki vrt i kad ga vide oni sljonovi, njemu sljonovi sami mu bacaju kikiriku. Nemojte da se vređate. Ali nije to ništa, profesorice Fiko, kad uđe u zoološki vrt, oni zeleni gušteri odvratni kad ga vide kažu: čez bolam buraz. Sedite,
Čekaj, ja bih rado da vam kažem, Janez me je naučio da pravim jedan odličan koktel. Kakav koktel? Hoćete onda vam kaže ili ja, svejedno. Pravi se komplikovano, pravi se od alpskog mleka, bitera i Coca-Cole. Bilo je jako nezgodno izmisliti ime za piće od alpskog mleka, bitera i Coca-Cole. I kako ste ga vi nazvali? Albite Koko. Učitelje, ti Srbi, to je katastrofa. Znate li vi da srpska vlada sa ovim Cvetkovićem na čelu, ja sam analitičar politički, to je sad moderno. Ja ti dođem, današnja soba Biserko, ne soba Biserko, nego Sonja Biserko i ova Nataša Kandilja. Takav sam čovjek. Srpska vlada, kada bi se ovog trenutka nađila u Sahari, da li vi znate šta bi se desilo? Ne. Prvi dan bi se čudili, drugi dan bi gazili u njega, treći dan bi taj pesak poskupao. Kažem ja, a gdje mi je pravi Srbin? Bori se za Srbiju samo tako. Lepkovi za keramiku i fug mase. Bekament. Doktori za zidove.